Sezona praznika uveliko je u toku, a to je i period kada zbog bogate trpeze dođemo u situaciju da preteramo sa hranom jer su nam često i oči gladne, pa ne možemo da odolimo brojnim đakonijama što posnim što mrsnim. Dok stručnjaci savjetuju umerenost, većina sugrađana sa kojima smo pričali priznaje da ume da pretera, ali se trude da pronađu ravnotežu, a ima i onih koji zbog zdravstvenih razloga ne smeju da se opuste ni za praznike. Ja vodim računa o ishrani, moram. Imam problema sa žuči, imam malo šećer i ja vodim računa o ishrani. Raznovrsno, mada pretežno je to masno i kao većina što se hrani u ovo vreme. Prasetina, sarma, jagnjetina, ništa zdravo. Ne, redom vodim računa o ishrani. Supa, salate, prilozi, malo mesa, malo paprikaša, zašto malo. Manje šećera, soli i masnoće uz umerenost i davanje prednosti kvalitetu na uštrup kvantiteta jednostavna je jednačina kako napraviti prazničnu trpezu koja će ujedno biti i zdrava, ali i ukusna. Da se ne dobije koji kilogram viška, treba paziti na količinu hrane. Znači, treba biti zaista gurman, jeli, uživati u dobrim ukusima, ali ne u prevelikim količinama. Obično ova praznična trpeza nosi sa sobom upravo tu situaciju da se sprema više hrane nego što nam treba i u tom pravcu treba razmišljati, znači da se ne jede toliko nego da se jede kvalitetnije, ali da se količinski to ipak malo smanji. Količina unetih kalorija tokom praznika u mnogome prevazilazi preporučene dnevne vrednosti, pa samo jedan tipičan vojvođanski praznični ručak u sebi ima oko 1500 kalorija, što je previše, dodaje naša sagovornica. Nama, znači, u tim periodima kada su praznici gde nema mnogo fizičke aktivnosti, treba negde oko 2000 kalorija, 2100 za žensko i 2300-400 za muško. Što bi značilo da vi pored tog jednog ručka ne treba baš mnogo da jedete, trebalo bi neki lagani doručak i vrlo laganu večeru, a situacija obično takva je da i za večeru ide tih 1000-1500 kalorije, odnosno ponovo nešto slično ručku, i onda tu dođe znači do unosa nekih 3000 kalorija, što je previše, znači to je sasvim dobra kalorijska vrednost ako ste profesionalni sportista i trenirate 2 sata dnevno. Umereni treba da budemo i u alkoholu, a kako se svake godine velike količine hrane bace baš u ovom periodu, pri pripremi obroka treba da budemo racionalni i skuvamo samo onoliko koliko nam je zaista potrebno. Preterivanje u konzumaciji hrane i pića također dovodi i do kratkotrajnog pada imuniteta, napominje naša sagovornica, i svima poručuje da tokom praznika ne zaborave ni na fizičku aktivnost, te toplo preporučuje šetnju.